Poslednjih godina potrošači sve češće biraju organsku hranu, smatraju da je ona zdravije od one na koju smo se do sada nekako i navikli. E sad, da li je sve to što se nudi na tržištu iz tog asortimana zaista organskog porekla? Kako mi kao potrošači da budemo sigurni da ono što malo skuplje platimo, zaista i dobijamo taj kvalitet? Koliko je proizvodnja organske hrane rasprostranjena u Srbiji? To nam je tema o kojoj ćemo ovog jutra da razgovaramo sa mojim gostima. Nada Mišković, ona je predsjednica Nacionalne asocijacije za razvoj organske proizvodnje Serbia Organica. Dobro jutro i dobrodošli. I sa nama je profesor dr. Miladin Ševrlić, on je predsjednik Upravnog odbora Društva srpskih domaćina. Dobro jutro i hvala vam što ste ovde. Ajmo prvo da objasnimo, ako možemo, i mislim da to neće biti teško, šta je to zapravo hrana organskog porekla? Hrana organskog porekla je hrana koja se proizvodi na način da se ne koriste klasični pesticidi, herbicidi, i poenta je da se zemlji vrati, znači postoji niz zakonitosti i zakona po kojima se ona proizvodi, primenjuju se agrotehničke mere najčešće, znači ne klasična hemijska sredstva koja se koriste. Ali također neka hemijska sredstva se koriste, je tako? Koriste se dozvoljena, koja ni na koji način neće uništiti, znači, biodiverzitet zemlje. Znači, poenta je stvarno da se zemlji vrati nazad njen virilitet, njen... Znate gde, šta nas buni? Buni nas, dakle, kada kažemo dozvoljena neka hemijska sredstva, to znači da se nedozvoljena hemijska neka sredstva, neki pesticidi, koriste za ishranu svih ostalih nas koji nismo... U konvencionalnoj poljoprivrednoj proizvodnji. Ovako. Znači, u organskoj, da. Ne koriste se u organskoj proizvodnji. Ali se koriste, znači oni su na listi dozvoljenih sredstava u konvencionalnoj proizvodnji. Znači imamo organsku i konvencionalnu, ono što kažem klasična proizvodnja. Dobro, ali ako organsku smatramo zdravom, onda je ova druga jednako je nezdrava, je li tako? Pa znate šta? Ako je integralno kontrolisana poljoprivredna proizvodnja sa dnevnicima polja, datumima kad se šta koristilo, protokom vremenskog perioda ili takozvane karence i tako dalje, onda je to... po našim propisima i po propisima u Evropi i u svetu dozvoljeno za upotrebu za ishranu ljudi. Ali malo mi, profesore, onako pričate kao da to sve piše, da sve to može, a u stvari to baš i nije tako zdravo. Tako zvučite. Ili možda ja sam pogrešio. Pa, poenta je u tome da postoje dozvoljene količine unosa ostataka koje nisu zdrave, ali su dozvoljene. Ali su dozvoljene. Dobro, jasno. Ja imam samo jedan dodatak. Znači, imamo u lancu ishrane koje je odobrio FAO 110.000 hemijskih jedinjenja u našem lancu ishrane od Drugog svetskog rata na ovom. Od toga, zvanično, svega 9% je prošlo kroz nezavisne laboratorije. I zato imate stalno ono na listi je pa se skida, ispostavi se da je kancerogeno i tako dalje. Tako da u tom kontekstu ovog sistema koji imamo, znači imamo 101.000 sredstava koje su odobrena, a koja su izašla u stvari iz laboratorije ili potvrdu da je to potpuno bezbedno, je uradio sam proizvođač. A dobro, ajde ovako, sad pitanje, zašto se svi ne hranimo organskom hranom ako je ona zdravija, ako je ona bolja? Čini mi se da je ovde samo problem što je ona skuplja, dakle što nije za svačiji džep. Zašto bi sad neko ko ima novca da plati organsku hranu bio zdraviji od onoga koji nema novca, zato što se ne uvede neki sistem gde će država da kaže nema više hrane koja nije organskog porekla, odnosno ne može ništa da se, više što nema ovu etiketu koju će sada videti naši gledaoci, da se prodaje što nije... Zaštitni zakon. Tako je, da. Danska je to uradila. Ona se proglasila... Mislim, zar nije to jedino logično? Jer se malo delimo sada na one koji imaju novac i koji nemaju novac, da zdravo žive. Pa, u Srbiji ima 15.300 hektara pod organskom proizvodnjom. To je nedovoljno da bi, nedovoljno je znači da bi se svi hranili organskom proizvodnjom. Mi se zalažemo u stvari da Srbija bude zemlja koja će imati znači idealno bi bilo kao i Danska da budemo stvarno u organskoj proizvodnji. Da sve što se proizvede bude u tom kvalitetu. Da li... Danska nije sada, ali je jedina država u svetu koja je donela strategiju razvoja svoje poljoprivrede koja je inače visoko industrializowana.
da za narednih 25 godina, znači ne do 2025. Nego da za narednih 25 godina celokupnu konvencionalnu poljoprivrednu proizvodnju sa upotrebom hemije, mineralnih đubriva, pesticida, herbicida i tako dalje i tako dalje, prevede u model organske poljoprivrede. Jer su njihovi agrarni ekonomisti izračunali da su troškovi konverzije, takozvane prevođenja iz konvencionalne kao organsku, daleko manji i subvencije za organsku poljoprivredu, nego što su štete koje nastaju u poslovu zagađenja životne sredine, vodotoka, zemljišta, flore, faune, poljoprivrednih proizvođača i na kraju potrošača u lancu ishrane, na vrhu lanca ishrane, nego što su troškovi subvencija za organsku poljoprivredu. Dakle, možemo ali to da se mogu slažemo, jer imaju visoku kupovnu moć. Da, možemo. Nažalost, da se imamo narodne kuhinje. Pa dobro. Imamo radnike koji mesecima ne primaju plate i tako dalje. Ali ajde da težimo ka tome da to imamo. Dakle, i slažete se svi da je hrana koja je organskog porekla zdravija nego... Srbija ima pola miliona hektara obradivog zemljišta koje se ne koristi i koje u istom danu možemo u jednom danu praktično da sertificiramo za organsku poljoprivredu, jer ne moramo da čekamo 3 godine, odnosno 5 godina protok vremena od poslednje primene hemijskih sredstava. Pa šta je onda problem? Problem je u tome što država ne prepoznaje mesto, ulogu i značaj organske poljoprivrede. Jel se vi slažete sa tim? Apsolutno. Mislim da je to jedna naša budućnost. Mi nismo velika zemlja, da proizvodimo vrhunsko, imamo znači semena vrhunskog, imamo kvalitet onoga što, zbog klime i zbog svega, znači i da prerađujemo te proizvode, i mi bi mogli, znači, mi otprilike možemo da uradimo 1% polica u Evropi, da ponudimo, znači, visoko kvalitetne i skupe proizvode. Ali u stvari šta je... 50 miliona potrošača u Evropskoj uniji, 10% je platežno sposobno i zahteva organske proizvode. Zamislite nahraniti 50 miliona. Cela Srbija da proizvodi ne može da nahrani više od 5 miliona. Zašto smo počeli da sumnjamo i zašto mislimo da postoji i crno tržište organske hrane? Da postoji? Ilegalno. Kao i svaki zakon, i ovaj zakon je predmet zloupotrebe. Nema zakona u Srbiji koji se ne zloupotrebljava. Pitanje je da li samo 4 inspektora za organsku poljoprivredu mogu da pokriju i ovih 15.000 hektara, imajući u vidu razuđenost teritorijalno i imajući u vidu male veličine parcela, izuzev dve firme. To je Eko Agri u Beloj Crkvi, koji ima 2300 hektara u jednom kompleksu sertificiranih za organsku poljoprivredu. I ti proizvodi su uglavnom namenjeni... Da ne navodimo firme, samo molim vas. Pa dobro, moramo navesti jer su to dve firme, nije to u pitanju marketing. One su uglavnom izvozno orijentisane. I druga je Global Seed, koja ima spoj i stočarske i biljne proizvodnje sertificirane za organsku poljoprivredu. Dobro, ali šta je to na što potrošač mora da obrati pažnju kada kupuje hranu organskog porekla? Ja bih u stvari malo samo. Često ljudi, prvo da to pojasnimo, često mi ljudi pitaju kao, pa vazduh je zagađen, pa zemljište je zagađeno. Mi ne pričamo o sterilnoj, znači hrani. Mi pričamo, ja kad kažem, jedno je, znate, da li ćete se prošetati beogradskim ulicama i udahnuti, recimo, ne znam, izduvne gasove, koliko ih ima, a drugo je da vas neko ubure, znači mazuta, uredno, drugačije će, naravno, organizam da reaguje. U tom kontekstu, znači, organski proizvod jeste bezbedniji. Ima jedan eksperiment, recimo, Mariborski institut je radio sa svojim studentima. Studenti su jeli organske proizvode i konvencionalne, bili su dve grupe. Fakulteta za kmetijstvo, Maribor. I posle toga se lepo videlo reziduj u mokraći. Znači, definitivno ova grupa koja jela organski nije imala fosfate, znači u mokraći. Definitivno ima uticaja. Šta je ostalo u organizmu ovih koji jesu jeli, to ne znamo. Dakle, ako vidimo ovaj znak... Iza toga stoji ovo. Stoji zakon, stoji sva podzakonska akta. Dobro. Stoje 6 sertifikacionih kuća koje su autorizovane od strane ministarstva, koje nadgledaju i ministarstvo i akreditacijalno telo. Tačno. Samo da pokažemo. I imaju EU kod. Jeste. Ima 5 inspektora koji kontroliše takođe kako radite sertifikacione kuće. Znači, mnogo je veći broj ljudi. Jel možemo da verujemo, to je naše pitanje, kada vidimo taj znak da je to što kupujemo za taj novac zaista hrana organskog porekla? Ovo što je profesor rekao, znači, kao što postoji, ali u suštini postoji cela logistika i ceo sistem koji budno nadgleda. Znači da to stvarno, taj znak, ljudi koji nose, da to bude stvarno organski proizvod. Postoji još jedan način. Potrošači mogu da traže od prodavca
da dostavi kopiju strukture biljne proizvodnje ili stočarske proizvodnje u ovoj kalendarskoj godini, jer su radi o registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima koji to prijavljuju resornom sektoru u Ministarstvu poljoprivrede, odnosno trezoru budžetskog, i na osnovu toga mogu da znaju da li ti proizvođači imaju uopšte takvu proizvodnju ili nemaju. To je jedan način. Drugi, moj savjet onima koji hoće saista da budu sigurni, jeste da uspostave lični kontakt i posetu organskim farmama i da onda face to face, licem u lice, pogledaju se i onda takav proizvođač može samo jedan put da ih prevari i nikada više. A pošto sam ja bio šef katedre 15. godina za ekonomiku, poljoprivrede i tržište, znam šta je marketing. Dakle, mnogo je lakše pridobiti 15 novih kupaca nego povratiti poverenje jednog izneverenog kupca. Naravno, da. Šta je, ajde kada vidimo na ambalaži one prefikse bio, eko, šta je to? Šta to znači? To su sinonimi i oni ne znače da imaju sertifikat organskog proizvoda. Organski proizvod je samo ovaj koji ima ovaj logo. Ali ja bih samo dodala, u našem zakonu stoji da ni jedan proizvod koji, na kome, bilo da je iz uvoza ili odakle, da stoji eko, organik ili bio. Zato što je eko u Hrvatskoj znak za organski proizvod, u nekim zemljama je bio, u našoj je organski proizvod. Znači, sve što se uvozi mora da doživi resertifikaciju. Šta to znači? Da onaj koji uveze proizvod gde piše eko, mora da podnese sve papire njihove sertifikacione kuće, naše sertifikacione, ovaj logo, tačno, da bi mogao da... Znači, samo nacionalni znak je znak da je to prošlo. U svakom drugom slučaju, ako to nađu na tržištu, znači i prijave kazne je oko 10.000 evra. Na što da obratimo pažnje? Koje su to proizvodi koji se najčešće prodaju kao organski, a oni zapravo to nisu? Najčešće se radi o biljnim proizvodima. I pitanje je da li svi ti biljni proizvodi imaju... Znači, ne znači da ako nemaju znak, nisu ekološki bezbedni. To nam je jasno. To je, recimo, slučaj sa heljdom i krompirom, recimo, sa nadmorske visine od 1000 metara i tako dalje. Tamo praktično je to ekološka poljoprivredna proizvodnja, ali nema sertifikat organske poljoprivrede. Čak i kad rade kontrolu, čak i izvoznici plasiraju te proizvode po nešto nižoj ceni u inostranstvo i prodaju se u njihovim prodavnicama biološki bezbedne, zdravstveno ekološki bezbedne. U stvari je savjet samo da obratimo pažnju, kao i za sve drugo. Dakle, da znamo da steknete, šta kupujemo. Da steknete poverenje i da poznajete proizvođača. Da li on to proizvodi ili ne. Ako ne proizvodi, nemojte kupovati od njega. Dobro, ali ako kupujemo u velikim supermarketima, onda ne možemo da proznajemo proizvođača. A bilo bi najbolje po meni kada bi svi organski proizvođači bili udruženi u zadruge za organsku poljoprivredu, koja bi onda to garantovala, jer ona vrši uvid u svako gazdinstvo koje je članica te zadruge. Dobro, ali mi jesmo napravili ovaj sistem sa 6 sertifikacionih kuća koje nadgleda, znači inspekcija koje nadgleda ministarstvo, i oni kad ogromna je papirologija koja mora da, stvarno velika papirologija koju mora neko da vodi kad je organski proizvođač. Znači, kad sertifikacijona kuća dođe u kontrolu, prvo može da izađe na polje. Znači, vi teško da možete da kažemo, fingirate. Imate neko zaštitno polje, tamo se nalaze biljke koje nisu, znači koje su korovi i tako dalje. One moraju da se nađu na imanju te osobe. Znači, ima mnogo načina, ako inspektor hoće da kontroliše i mora da kontroliše, da nađe, znači, prosto da nađe... Je li dovoljno da inspektora? Na početku razgovora je profesor rekao da ih ima četvoro, koliko ste rekao? Ne, pet ima inspektora ispred ministarstva koje kontroliše sertifikacione kuće. Ali u sertifikacionim kućama, kojih imamo 6, rade veliki broj sertifikatora, veliki broj inspektora. Koji je to veliki? Šta je veliki broj? Pa veliki je 6. Znači, minimum svako mora da ima po 2 zaposlena. Inače, ne može da dobije uopšte mogućnost. Znači, ima i po 10, ima sertifikacionim kućama. Ne može da se akredituje. Ne može da se akredituje. Ima i po 20 inspektora. Znači, OCS i tako dalje, neke koje su veće. Srbija ima jednu veliku prednost u odnosu na sve druge evropske zemlje zbog toga što je jedna od 3 države u svetu kojoj nije dozvoljen uvoz, uzgoj, prerada i promet genetički modifikovanih organizama. I to je najveća komparativna prednost ekološke bezbednosti poljoprivredno-prehrambenih proizvoda u Srbiji.
Mi moramo sačuvati to zbog toga što naša struktura poljoprivrednih gazdinstava je predodređena za organsku poljoprivredu i za integralno kontrolisanu poljoprivrednu proizvodnju. Da. I vi se za to zalažete? Da. Ja se za to zalažem i mi smo kao svi i uvek... Svi se zalažete, jel? Ka, ne sme GMO. Ne ja, nego pazite, ne vi znate, prošli put smo, kad smo imali to, govorili smo o 135 opština i gradova koji su usvojili deklaraciju protiv GMO. To je 80% lokalnih samouprava u Srbiji. To je većinska Srbija koja se izjasnila za Srbiju bez GMO. GMO nije u skladu sa organskom proizvodnjom. Kraljevo, ja? Kraljevo, da, koje nijedan odbornik nije bio protiv, ali je manjina bila za, a većina je bila uzdržana iz političkih razloga, među stranačkih i tako dalje. Dakle, Srbija se izjasnila protiv GMO. Ja ne vidim nijedan razlog zašto Srbija treba da čini ustupke kompanijama koje proizvode genetički modifikovane organizme i zašto treba da se hvata u to kolo u koje je u skladu sa srpskom kletvom seme ti se zatrlo da bolda. Hvala vam mnogo na gostovanju i nadam se da smo razjasnili malo ovu temu, a tema genetski modifikovane hrane je nešto o čemu pričamo godinama već u ovom programu. Da, ali je sad ključni moment. Ključni, jer se odlučuje. Sada najzad u Evropi je dozvoljeno da svaka zemlja donese da li želi ili ne želi. Nekad nije moglo, sad može. I 19 zemalja je odlučilo da ne želi. Evo, 19 članica Evropske unije, ne u Evropi. Da, da. 19 članica Evropske unije i posebno je poenta u sledećem. Da nije samo prisustvo genetički modifikovanih organizama, nego postoje i drugi ekonomski, verski, socijalni razlozi koji mogu biti argumenti protiv legalizacije GMO. Da. Još samo jedan dodatak, a to je da mi smo jedan sjajan izvoznik semena i mi bi se pretvorili u uvoznika. I izgubili bi najprofitabilniji deo srpskog agrobiznisa koji vredi milijarde evra. Otvarate mi novu temu za koju nemam vremena, a mnogo mi je žao što nemam vremena za tu temu, jer to je nešto što je od ključnog značaja. Ako vam neko drugi sipa kutlačom hranu u vaš tanjir, on vam komanduje. Vi ste njegov rob. Ako vam neko drugi proizvodi seme, vi od njega zavisite. Šta mislite da nam ponovo uvedu sankcije i da 5 ili 10 godina nemamo pravo na uvoz bilo čega? Znate, profesore, da možemo u ovom programu da pričamo o tome kad god poželite. Izvolite. Tako da, evo, ostavljamo, otvoren vam je poziv, tako da hvala, vidimo lepo se u ovoj emisiji, samo u nekom drugom terminu i imat ćete dovoljno vremena i za ovu temu važnu za Srbiju. Hvala vam mnogo na gostovanju. Evo,